pojačam ti rakiju, možemo. Dobro, pa da. Dobar dan, jedno i drugo. Mila, ti možeš i jedno i drugo, ja ću samo pojačam. Živeo ti na ova. Može. Hvala najlepše. Hvala i za divnu rakiju. Predsednik će za obojicu. Dragi predsedniče. Drago mi je da vas vidim. Dobar dan. Dragi predsedniče. Učiću. Da vas vidim. Dragi predsedniče Dodik. Dobrodošli na El Real plažu, najlepšu plažu na Drini, sa obe strane Drine. Real plaža posle u sastavu Real hotela. U sastavu Real hotela su i Real Drina, hotel u Malo Zemljiku, Real Spa u Banji Kovljači i hotel Bučevo u rekonstrukciji takođe u Banji Kovljači. To je porodična firma u kojem radi i moje dvoje starije dece, supruga, pomalo i ja, a ovo dvoje mlađih angažujemo oko za svečane točake posebnih gosta. Dobrodošli, uživite. Hvala, hvala. Hvala. Hvala vam mnogo. Hvala na gostu. Hvala na gostu. Hvala vam mnogo. Dobar dan. Drago mi je da vas vidim, poštovanje. Dobro nam došli u Mali Zvornik. Zadovoljstvo mi je čast da vas pozdravim u ime opštine Mali Zvornik, naših građana i biblioteke 17. septembar, koja je stup kulture u našem Malom Zvorniku. U ime kolektiva i naše biblioteke želimo jedan prigodan poklon da vam, hvala vam mnogo, poklonimo. U pitanju je knjiga naša lepa Drina. Jedan hvala. Poklon da hvala vam, baš ste ljubazni. Naša Srbija ima veliko srce i naš predsednik. Hvala vam što po drugi put dolazite, hvala u naš vama. Mali Zvornik, što nas gledate istim očima. Nije mi o drugi, ovo mi je, Boga mi, treći, četvrti put. Dobro. Da ste pokazali, jeste vodili nekada predsednika Dodika u... Pozivni, nismo. Trebalo bi da te vode, da vidiš kako nam je tu... Karađorđevići su napravili tu, kako bih rekao, podzemni bunker i sve, i to smo uradili. Mnogo je lepo i možeš da vidiš gde su odluke donošene, ratni kabinet, ratna vlada i sve drugo. Da vidiš samo. Naš Mali Zvornik ima savremenu, divnu biblioteku koja ima preko 55.000 knjiga. Hvala vam. I čuvamo našu tradiciju. Hvala vam. Hvala vam. Idemo samo malo. Samo pazite, ne pade. Pazi, Aleksandre, pazi se. Dobar dan. Dobar dan. Malo smo se potrudili da izložimo našu tradiciju, čime se inače aktivno bavimo. Likar od višnje, kupino vino. Tako je, tako je. Riba iz našeg jezera. Sasa plovili. Divno vam izgleda. Pogledali smo sad za jezero i sad pričali smo o tome, mi smo neke mašine, kao što znate, za čišćenje našli, ali sad moramo nađemo i više i bolje, da sam vidio da se tamo... Čišćenje jezera, kao i za Borsko jezero, kao i za mnoga druga jezera. Da nađemo posebno one valjkove koji su u stanju da to počeste da to urade. Hvala vam, naše jezero je stvarno veličanstveno i mnogo nam znači svima. I eto, naša opet tradicija, jedan prigodan poklončić. Hvala vam za divan poklon. Eto, hvala i vama, predsjedniče, ste najbolje. Hvala mnogo. Samo mi... Hvala, hvala vam najljepše. Hvala. I sreće rad vam želim. Hvala. Bilo, pogledaj ribu. Ićemo drugi put. Da, da, da. Samo pazite, pazite, to ima. Dobar dan svima, ljudi. Ovo je veliko, Mile, velika je plaža. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Mile. Slobodno. Slušaj, ja imam... Ja imam sad i ruskog ambasadora, moram da odem i odelo da navučem, ne mogu ovako, pa moram, imam arapske ambasadore u Loznici. Ja imam miting. Tebi danas kampanja počela? Počela, da. I nije moglo bolje nego Drini. Čevačni izbornika iz Republike Srpske, stavljeno. A ja? Da, da, ako želite. Hoće, hoće, nego šta će? Probat ćemo samo. Ajde, Milo, uzmi jedan. Ovo nije vruć, pa je. Predsjedniče Vučiću, drago nam je mnogo što ste danas osnovali. Ja sam srećan što sam ovde. Rekao sam sad Miletu da samo moramo... Uzeli smo ove mašine pa smo malo oko obale očistili, počistili, da sad moramo sve dubinski da nađemo najbolje mašine da očistimo. I tu imamo probleme, tu mnogo jezera prelepih u Srbiji, ali ovo ovde moramo posebno da očistimo i da ne dozvolimo da nam se pojavljuju sprudovi čim malo... Čim se spusti voda, čim
je za struju potrebno istog sekunda da nam se pojave nova ostrva i sve drugo. A vidite? Video sam sad, zato sam se vozio toliko. Da, veliki baš problemi. Znam. Ali kad ste ovdje uvek se riješi neki problem, tako da nam je drago. Baš. Hajde sad da vidimo, bio sam u Malom Zvorniku pre 20 dana, 25 dana. Tada smo uradili skoro sve puteve o kojima smo govorili. Dali odobrenje za školu u Donjoj Boreni. Je li tako? I za ono jedno istureno odeljenje. Šta smo još pričali? Neću samo za Mali Zvornik, nego i za druga mesta što smo govorili. Za radar smo krenuli projektovanje oko vode. Dobro. Ide rekonstrukcija voda za komplet rada. Dobro. Šta smo još uradili? Oko puteva... Za Donju Borinu. Već smo mašine stigli. Okej. Ali smo uradili puteve ovamo za Ljuboviju i za Osečinu. Što smo krenuli, što su došli ljudi iz drugih opština tad. I još smo nešto, nego mi je sad mozak stao. Šta ti je starost kad ne možeš svega da se setiš odmah? To je nevjerovatno. Tako da svaki put kada dođemo u naši posao da uradimo to. Juče smo bili u Crniljevu, tamo na granici Osečine i Koceljeve, i već su danas otišle mašine da rade puteve. Ovo je mnogo važno i ovo ćemo čim sad, za koji dan, da vidimo da kupimo najbolje mašine, odakle god je to moguće, samo da ovo rešimo. Imamo našu amfibiju, ali ona nije za to što, ona je samo za trsku i za... Da. Imamo to i u Borskom jezeru, mora nađemo bolje mašine. I veće. Ali dobro. Hvala što učinite ovo što... Da vi ne dolazite, ovo, mi od našeg budžeta... Samo što nisi rekao da smo krenuli u projekat brze saobraćajnice Loznica Mali Zvornik. Što je najbitnije. Što je najbitnije. U Zvorniku i ljudima u Zvorniku s one strane i svima drugima, jer im je do Beograda onda sat i 15 minuta. Sat i 15 minuta bez ugrožavanja života dece koji idu u školu, bez problema za njih, bez ugrožavanja njihovih života, najbolji mogućim putem. I prvi put, znači, to mile pa kao onim putem ići. No, kako nam prolaze. Izvinite, ako prekidam, sam rekao, sad će Beograd doći na naše more, Novi Sad, na naše more za sat i 20 minuta, što je naša Zvornička jezera. Da, bit će tačno sat i 20 minuta. Kad budemo uradili, ovo ćemo 19. decembra, do 19. decembra, do Svetog Nikola, da otvorimo Šabac Loznici i onda nam ostaje još 21 km do Malog Zvornika. Ja svaki vikend u Mali Zvornik. Ili Zvornik, ajde da ne bude. Mene je to isto, Zvorničko jezero se zove, ali da? I svesni su koliko radite i koliko znači vaša podrška. Hvala. Kao stariji brata, danas su me napadali tamo, kaže Vučić pomaže Republiku Srpsku, valjda bi oni da ne budemo sa Republikom Srpskom. Ovo je najbolji odgovor, gleda dva srca na majici. Dve polovine jednog srca, to smo, ili dva srca. Mile, da ti uzmeš jedan, ne ja ću... Ne mogu, sad sam uzelo. Evo, ja ću. Hvala, momci. Hvala, dečaci. Sve najbolje vam želim. Hvala. Ajde. Ono je pasulj, ovo je riblji. Ja bih promašio, ja bih ovo rekao da ti je neki riblji paprikaš ili nešto u životu svom. Ne bih rekao da je gulaš. Evo, sad se vidi. Sad se vidi. Bravo ste. I Mile, šta bi reći? U redu sve. U redu sve, neću. Sve po redu. Ima miting večera. Hvala. U Ljuboviji sam vas pozdravio obojicu na otvaranju mosta. E, drago, vidiš kako to je. Da ste živi i zdravi. Hvala. Do zgodina. Poštovanje. A vidiš, Mile, što se spremamo. Sad riba. Ribolovci. Sad je riba. Mile, nešto da probaš. Kao sjedem. Ja sam ćevap. Probao sam ja ćevap. Ma nema, Mile, sedenja. Dodajte mi. Šta uzmeš, uzmeš. Šta uzmeš, uzmeš. Nema. Izvolite. Sad će Mile. Ma neću kesu, nego će Mile malo ribe. Ne, ovo je mali znak pažnje samo za vas. Hvala vam. Ništa. Majica naša sa vašim imenom. Hvala. Evo i za gospodina predsjednika Dodika. Hvala. Mile, da probaš malo ribe. Izvolite. Probat ću poslije, ne moram odmah, da svi gledaju.
Kaže, čekaj, ali mi treba da sednemo gore ili ne treba? Pa da ti vidiš. Gde treba da sednemo? Imate i tu sto, blizu smo, znači mi ćemo, servirati. Ajmo si jesu. Sad ćemo sednemo, ajde. Hvala ljudi. Hvala vam. Hvala vam. Ko će na nogama jesti? Hvala. Pa voleli bi da se slikamo s vama, voleli bi da se slikamo, nismo ni imali lepšeg predsednika. Poštovanje. Ni mlađe. Ja sam. Evo, to je sigurno. Dobar dan. Šta se slikamo? Možemo se slikati. Sanja, slikaj nas, molim te. Ajde, Sanja, slikaj nas. Evo. Ajde, pa pošaljimo. Šta će ovako? Evo, ovako ćemo. Uspeli. Hvala. Hvala vam. Sve najbolje vam želim i dobro zdravlje. I mi vama vidimo se. Hvala vam. Sretno. Hvala, hvala, hvala mnogo. Hvala vam prijatno. Sada mi neko... Recite samo ovdje do lovaca. Da pozdravimo lovce. Ovo desi. Hvala vama. Vidim ga, ovo dobra slanina. Pa dobro, domaćinska. Svinjam se, gospodine predsjedniče, Marija Mićić. Ukraj, kolište, male zvonik, dobrodošli. Zdravo ljudi, zdravo. Zdravo predsjedniče, dobrodošli. Zdravo, zdravo, dobar dan. Zdravo, dobar dan. Zdravo, koga. Drago mi je da vas vidim, poštovanje. Dobar dan, dobar dan. Kako ste ljudi? Evo, dobro, dobro došli kod nas ovdje. Probati malo gulaša našeg. Ne mogu da probam ništa, Mile može da proba, ali Mile neće dok ne sedne ovamo, pa će on. Ali, hvala vam na svemu. Hoćemo da kažemo da mi ovdje smo malo lovište, razumijete, gazdimo, ali uvijek ste dobro došli nas gošt. A gde vam je lovište, recite mi? Na Crni vrh, Mali zvonik, 18.302 hektara imamo. Gazdimo sa visokom i sa sitnom divljači. A šta divljači? Imate o divljači? Sa srnečnoj divljači, divlje svinje, zec, fazan, divlja patka, pre svega to nam je velika... A šta najviše lovite? Pa divlju svinju najviše divlju lovimo, svinju. Da, to najviše prioritet, prsko-planinsko lovište tog tipa. I, dobro meso. Dobro meso, imamo tu, spremili smo za vas par gulaša, spremili smo malo za roštilj. Hoće biti, par već roštilja. Sam rekao to, hoće. Ako ćete da imate brzo saobraćajnicu do Radalja i Radaljske banje, imat ćete i do Krupnja put. I zapamtio sam od prošle put. Bravo! Evo vidim ja. Gospodine predsjedniče, imam malo pokor za vas, od nas. Hvala vam. Hvala vam. Ne umem da lovim, ne umem da lovim. Sve ćemo naučiti. Uvijek dobro došli. Osim glasova na izbor. E, uvijek za izbore, tu smo, uvijek smo bili za izbore, gospodin Dodik. Uvijek smo bili. Oni ovdje su... Radimo i Bosnu i Srbiju. Da, ovdje su oni, ovdje su oni za nas. Naše pobjede su ovdje veoma ubedljive, da znaš. Da, da, da. Veoma ubedljive. Sve najbolje vam želim, ljudi, srećan rad. Hvala vam, gospodin Presić. Hvala. Ajde mi. Bravo, ljubila, što mi drago. Reći ćemo odmah, samo mi dajte da... Ja. Dejvica. Gde je Kojić? Samo ostani, pomozi ovo. Odmah. Uzmi iz... Malo. Pazite sto. Ima predsjednice ovdje. Pazite sto. Novinari, kamera ostaje ovdje. Dobro. Ovdje je kamera. Ovaj teror nad vama. Još koji dan? Ne do Bog, da bo na domi. Živio. Samo da stola da prođe. Čiste da vam se... Imate liniju na koju ne bi trebalo da pređe. Evo samo jedno malo pače crniti na ovo. Ali malo. Hvala.
znam da li može. Može, te ne može. Pa ne može, te će, pa može to ne može. Čekaj, čekaj. A ima šta da se vidi, verujem. Ima šta da vidiš. To ćemo povedati gore sa Pancijerskom, verujem tamo. Ali stvarno, dobri su ima da se sada najveći muzej trenutno na Balkanu, ali to je popolčen. Da je uređena prilike od tih najparati. Jeste sa Suzanom razgovarali? Dobro, recite mi sad, pošto... Šta je to što mislite da možemo da uradimo i za Loznicu i za Mali Zvornik i za inače privatni sektor, posebno ovde na jezeru? Šta je to što mislite za posebno što možemo? Ja sam vama poslao jedan mail u kom sam podrobno neki svoj i naše projekte od moje firme napisao i neki uopšte ne, recimo, ja ne znam, sad će možda će se ovaj malo Zoki naljutiti, ali mi smo pravili malo i Potemkinova sela ovih par dana, jer i ne zapravo puna otpada. Shvatio sam ja to, video sam ja to. Vidio ste uspod. Video sam ja to. Znači tu bi nam trebala... Zato sam ja tražio i zato sam rešio sad se lično bavim čišćenjem ovog dela. Treba nam tu dve stvari. Podhitno, ona jedan brodić koji smo mi imali prošle godine, poklonila nam je Rotary klub iz Nemačke, Rotary klub u Loznici i Bijeljini. I to je završilo nekako u Bijeljini, a Bijeljina nema nikako jezero i ne znamo čemu. Kako je završilo Bijeljina? Pa ne znam, poklonio je Rotary klub. Nije važno, koliko košta to? Par stotina hiljada evra, ja mislim. Rešimo to, šta još? Druga stvar, ja mislim da Ministarstvo ekologije previše čeka da se uvedu kaucije na plastičnu i nepovratnu ambalažu. To je, znači, uvezli su to... Ajde samo da te pitam nešto. Ajde mi samo objasni jednu stvar. Pusti kaucije na plastičnu ambalažu. Jesi vidio kako izgleda obala i s one strane i s ove strane? S obe strane da se uvede. Šta da se uvede? Kaucije na ambalažu, kada se kupi Coca-Cola plastična, da se naplati 50 dinara, kad se vrati... A kako ćemo dovedemo kauciju na trospratnici i četvorospratnici? To, ne znam šta da vam kažem. Ja imam kuću u Velikoj reci, ali u Planjenu sa dozvolom sa... Velika reka nije ovde, Velika reka je na 25 km dole. 15. 15-20 km. Moraju biti uključeno u servisiranje. Ona je iza Cupala, jel? Iza Culina. Ali to je urađeno naselje, evo, i to je... Čak i u Malom Zvorniku proglašeno za ono vikend naselje sa posebnim namenom i čak i plaćamo čak i više. Ja ću sutra u Vrhpolje da idem dole, u Ljubovije. To je lepo urađeno samo što. Ovo ćemo brzo da završimo, znači, gde mi je Ivica? Ivica, popiši, pogledaj koji su to brod imali ovi koji je završio u Bijeljini, pa da mi uzmemo dva takva, ne jedan. Da možemo da ovde da čistimo i da rešavamo, da vidimo šta još možemo. Kao onaj veliki valjak za Borsko jezero što smo tražili naš. Pa da vidimo i ovde da ovo počistimo što je možemo. Poći. Šta još? Naravno, mislim, imam svojih ličnih projekata koji je, evo, recimo, moram to reći. Znači, prvo pismo o namerama opštini Bogatić o gradnji hotela i akvaparka i da se iskoriste one termalne vode. Sam poslao 2018. A sad sam čuo, reče mi Suzana, da hoćete praviti još jedan u Loznici hotel. U Loznici smo kupili hotel Gučevo 2019. Još uvek nemamo dozvolu da ga rekonstruišemo. Što? U među vremenu Podrinje rekonstruišemo. Mogli smo mi da rekonstruišemo, ne mogu da grešim dušu, na način koji su oni, znači u istim gabaritima. A vi ste kada proširenje da biste mogli napraviti business case? Da. A onda je Zavod za zaštitu spomenika iz Beograda 4 godine radio već njihov dokument, kako se zove. Studija o zaštiti spomenika i lalalalala. I tek sad je to stiglo... Znaš što je? Najlakše ti je to, Mile. Šta god da dođe, nikad neće ništa da promene. Najlakše je da ništa nikome ne dozvole, da nikad niko ni za što ne odgovara, da posao... A ne bom bilo važno da... Vaših brigada od 50, 70 ili 100 ljudi neće da dobije posao. I uvek isto. I nikad on krije. I završili su on to negde proletos, ali evo, znači, Skupština Loznička, je tu čovjek to, taj urbanistički plan nije usvojila za Banju Koviljaču. Ne znam da li je vezan za gradski, zbog Jadra. Jeste vezan, ali nije važno, usvojit će brzo. Ja vam nisam pomenuo, mi imamo još jednu firmu koja se baš zove Jadar i ne moramo da je reklamiramo. Reklamira se na sve strane, bavi se nekretninama i građevinom. I kako vam ide to?
I zadnja neka ideja, evo, koju sam i predsjedniku Jefti rekao, ovo ovdje smo mi u zakupu od EPS-a sa ovim objektom. Ali, da, hidroelektrane. Ali mi ne možemo tu da ulažemo neke, mislim, nešto uložili, ali ne neko veliki novac, ali kad bi bilo u mogućnosti, pitao sam ja direktor EPS-a da mogli da kupimo ovo ovdje, rekli su mi, to samo Vučić može odlučiti. Pa ne možete, kad hoće da kažu, ne onda Vučić može odlučiti. Ne može da te kupite, ali možemo do određenog nivoa da razvijemo privatno javno partnerstvo i možemo sa druge strane da vam priznamo ulaganja, pa da dobijete za svoje ulaganja koje biste napravili, da dobijete udeo u vlasništvu ili udeo u uzos fruktusu za 15, 20 ili 30. Ova plaža je prepuna cijelo leto. Znači, sad nam fali neki bazen. Deči, ne mora bude čak ni veliki. I možda nešto, pošto sam ja predsjednik i parlamenta Privredne komore Valjevo, i, odnosno Kolubarski i Mačvanski region, ovo Podrinski nam se negde usput izgubilo, bio je nekad Podrinsko-Kolubarski. Ja sam mi to, što, pošto vidim, niste prvi koji je navalio na to da bude i Podrinski upravni okrug. Dakle, ne, nisam ja to, ja čak, to bi bili čak naprotiv. Krupanj, Mali Zvornik, Ljubovija i Loznica. Sve mi recite šta time neko dobija, samo da to razumem, nije mi to problem, samo da razumem. Ne, predsjedniče, niste me razumeli. Nekad je postao Podrinsko-Kolubarski region koji je podrazumeo sve tri ove opštine i ostale male, pa se, kad se podelilo, izgubilo se Podrinski, nego se ubacilo Mačvanski i da, Kolubarski. Pa to ste u pravu. Mačvanski obuhvat, to ste u pravu, ja kad sam... Plus Bogatić, Vladimir... Ja kad sam i pitao one koji to protežiraju, zašto, kažu, dobit ćemo 2000 radnih mesta. Pa ko će da finansira tih 2000 radnih mesta? Znači, dobit ćemo... Nisam za to uopšte. Ja kao privrednik nisam za to. To je, znači, veća potrošnja. Pa ste potvrdili ono što sam rekao, samo veća birokratija, u stvari ništa. Šta, promenit ćemo nazive, molite MUP-a... Molite se poslušati. Molite se poslušati. Otkad sam te vidio danas pet puta. Sipajte predsjedniku dobro. I možda još jedna stvar, predsjedniče, koja je totalno neiskorišćena u državi Srbiji, to je javno-privatno partnerstvo. To smo, ja mislim, uspjeli samo u javnoj rasveti, jer ja ne znam za neke druge slučaje. A recimo... Imamo prevoz mi. I prevoz, ja. A recimo, toliko je toga. Toliko, i mislim da je to rudnik zlata koji je potencijalni, koji mislim da bi možda češće trebalo da sa privrednicima razgovaramo. Zašto opština da pravi obdanište, zašto ne bi dala parcelu i privatni pravi obdanište? Saglasan sam, zato što je to za nas isto važno. A opština će isto da plaća po detetu kao i što i sam plaća. Ali bar neće trošiti budžetak sredstva. I neće da ima dodatne zaposlene koji će o tome da brinu. Isto za garaže, isto za pijace, za niz stvari na koje se trenutno troši. Novinar, jeste vi jeli nešto? Snimatelji, momci, ste jeli nešto? Ali sad se vi, sad se poslužite lepo, ima i ribe i mesa i svega, i da se poslužite. Morat ćemo ovo da očistimo dodatno. Šta je najpotrebnije? Razvija se sve brže nego što ljudi žele i da vide, ali ima još milion stvari. Kad krenete jednu stvar da radite, onda još ima hiljadu stvari onog sekunda kada krenete i kažete hoću brzo saobraćajnicu do Malog Zvornika, on kaže hoću da mi daš Radajska Banja Krupanj put, hoću da stvari jedna za drugom iskaču. Kada sam sad rekao u Bajinoj Bašti, gde su skromni ljudi, divne ove porodice zaista, i Spasojevića i posle ova destilerija Vladimirova i Markova, kako vam kažem, kad kažete doći će do ovde brza saobraćajnica, kažete iskopat ćemo tunel ispod Azbukovica. Azbukovica je, po tome se zove čitav kraj oko Ljubovije, dakle između Pecke i Ljubovije. Iskopat ćemo tunel da spojimo Ljuboviju sa Osečinom i Valjevom. Kažete koliko ćete još novih puteva da uradite, onda dođu pa kažu ajde mu radi debelo brdo. Što znači, što je dobro sve. To je sve prirodno i dobro. Ljudi gledaju, kad su već do nekog cilja došli, hoćemo nove ciljeve, hoćemo ponovo, digli smo lestvicu na 6 metara, hoćemo sada je dižemo više, hoćemo još bolje i veće rezultate. To je nešto što je prirodno i normalno, tako i ovde. Sad, to je, on je imao jedne snove pre 10 godina, sad ima potpuno drugačije. Pitajte ljude iz RTS-a, kad smo imali u tri paralelna puta koje spajaju Šabac i Loznicu, da imamo tri dobra puta. A sad ćemo da imamo i brzo saobraćajnicu i tri dobra puta. Nama do Cera mogli ste samo nogu da polomite da idete u automobilima i bez točkova, bez felni, guma i bez ljudi u automobilima da ostanete i ništa drugo. A mi smo umeđu vremenu radili. Pa putevi su za ljude život, kao što je
dve su stvari. Ono što je priroda i prirodni izvor života, to je voda. I voda je najvažnija. Zato nas očekuju teški razgovori sa svima koji bi da rade rudnike ili bilo što drugo, zato što ono što nećemo dozvoliti ni po koju cenu, to je ugrožavanje voda. Dakle, ne samo Drine. Drina je velika voda. Svakako ne Drine, ali ne ni mnogo manjih vodotokova od Drine. Tako da to su za nas ključne stvari. A drugo vam je putevi. Možete da idete gde god hoćete. Potrebna je ljudima kanalizacija. Ali vam niko neće pomenuti kanalizaciju ako nema put. Niko. Kanalizacija mu dođe na kraju. Onda će vam reći put, a onda će vam reći voda. Voda pa. I onda neke druge probleme, komunalne i tako dalje. Ali put. Put mu je sve. Voda i put. To su dve stvari koje ste mogli ovo da vidite sada kroz ovde na zapadu Srbije. Isto je bilo kada smo bili u obilazili Niška sela, isto je gde god da idemo po Srbiji, svuda ljudi to žele. I sad ima mnogo manje nezaposlenih, ljudi pristojnije žive, ne kažem da žive dobro i da žive idealno, ali žive mnogo pristojnije nego ranije, mnogo je manje nezaposlenih. Plate su više, ali to ljudi traže sve veći, ljudi traže i sve veći standard i sve više. I juče u Crniljevu kad smo bili, danas smo poslali mašine da idu da rade. Šta ćete da radite kad vam kaže, evo, moje porodice ima 11 članova, Konićevi imaju još 13 članova ili 14 članova porodice. Ajmo ti ne daj put još taj kilometar i pol. Jeste to 3 metra, ali morate da uradite pored bankine, morate da uradite kanalete, da ne bude put uništen prilikom prve kiše, pošto ste videli da je sklono klizištu, da je nizbrdica velika i tako dalje. Sve to morate da uradite, sve košta. A ljudi misle da je to ćup. Za Užice, posle što danas ste na 3 mesta čuli, 40 godina čekamo za Bajinu Baštu, čekamo Kadinjaču. Evo, mi ćemo sad projekat završavamo do kraja oktobra i krećemo u izgradnju. Užice smo pustili sada se radi, a do kraja septembra, početkom oktobra se završava Milanovac. Gornji Milanovac se završava kompletna obilaznica, taj ispust, jer do sada nije imalo smisla to što su imali autoput. I to treba da radite sad za svaki grad. Kao što je za Čačak rađena obilaznica, sad radite za Užice. To morate za sve. Sve su to desetine miliona evra. I ogromne pare, ogromne novce to zahteva. Ogromne pare. Tako da... Predsjedniče, od ovih milijardu evra što ste rekli da su opredeljeni za lokalne i regionalne puteve, koji su... To su dodatni, samo vratite pažnju. Mi imamo redovne budžete koji su ogromni za lokalne i regionalne puteve. A ovo je dodatnih za 4 godine milijardu evra, dakle svake godine dodatnih 250 miliona evra. Naša je računica da negde uradimo... Je li tu Drobnjak ili Mesić ili neko? Otišli su. Da, otišli su za Čačak. Poslao sam ih na Pakovraće Požega da provere samo tačan dan završetka radova ka Požegi. Naša je računica da sa ovim možemo da radimo u zavisnosti od toga koje je širine put, koje kategorije put, dakle između 2 do 3 hiljade kilometara puteva. Dakle, to vam podrazumeva punu rekonstrukciju, skidanje sva 4 sloja ili nove puteve. To su ogromne stvari, ali pogledajte koliko mi zaselaka imamo. Šta ćete vi da objasnite, kome ćete u Beogradu i Novom Sadu da kažete šta je Radajska Banja do Krupnja, to ovim ljudima život znači, to ovim ljudima sve. A takvih puteva milione imate, koliko hoćete. Na svakom mestu, gde god okrenete. Svi imamo oko puta, samo što baš okrenu. Oko puta? 2016. rađena rekonstrukcija od Loznice do Ljubovije. Nije mogla da se dođe do Malog Zvornika, išli su u Republiku Srpsku. Pa to smo mi danas govorili koliko je dobar put koji smo radili. Evo sad imaćemo brzi put, tako da bu, zahvaljujući, nije sad ovo što... I onda šta još ima? Nije sad što je pred predsednikom. Mene dođu, kažu, sjećaj se, kao i ja, Tito, kaže, lepi Tito. Kažem, jeste, ali Tito prošao do Ljubovije, nije platio nikome ni dinara, svaka čast, stvarno urađu. A sad, ja kažem, lepi Vučić, sve se plaća. Nije mu se svidao kraj. Ali sad plaća se eksproprijacija, država Srbija plaća sve. Znači, imovinske odnose i uradilo je sve. Tako da, ogromne sredstva, stvarno se slije, nije sad ovo što je pred vama, ja to stvarno svima... Jedino što nisam lep kod Tito, to ti ja, što se para tiče za ovaj kraj, što se para tiče za ovaj kraj, dali smo mnogo više nego Tito. Ja se izvinjavam. Šta god hoćete. Moje ime je Milisav Despotović, znači, mesna zajednica Donja Borina. Želim da vas pozdravim, vas i predsednika Dodika. Inače, moj sin Đorđe je potpisao preksinoć za
FK Borac Banja Luka. Đorđe Despotović, moj sin. Evo, želeo bih da vas zamolim, da vas pitam, da li postoji šansa, mi imamo problem, znači imamo 1800 stanovnika u Donjoj Borni, oko 550 kuća. Znam sve, slao sam i školu da rade. imamo projekat za most koji je rak rana sela. Svaka poplava, poplovi put, ne mogu da prođu, meštani, imamo građevinsku dozvolu, imamo sve. Da li? Samo su pare u pitanju. Samo su pare u pitanju. Ti čuješ kako to ide? Koliko ti je to u milionima, Despotović? 32 miliona dinara bez PDV-a. Mislim, 17 miliona je most. Što će reći kako god se okrene, 400.000 evra. Je li tako? Mi to ne možemo da izdvojimo. Igrom slučaja, ja sam zamjenik predsjednika opštine, pomoćnik Zoran, tako da... Meni je pominjao jedno deset godina, sako su se rasporedili. Dogovoreno pitanje. A ja sam nije sin Migra, znaš, igrom je sin u Zvezdi, igrom je u Rusiji, došao je u Borac, ali daj mi most 33 miliona. Što nisi pitao prošli put, nema veze, pitao sam za nešto drugo. A dobro, ako bi šta moglo, može, ako ne može... Neću da obećam, ali ćemo, ako ne budemo sad, radit ćemo od mrtve. Hvala. Moramo sada da rasporedimo novac do 27. Nervozan sam zbog toga, istina je, nervozan sam zbog toga, morate da platite sve drugo. Do 27. ljudi, to što mi treba završavamo, vi razumete, mi ćemo 54 km u komadu da otvorimo. Razumemo sve. 54 km brze saobraćajnice, pa da praviš pešar, da praviš biciklističku stazu 54 km, pa nije malo. A ne brzo saobraćajnicu, to ćemo da otvorimo. Hvala vam i... Ali hvala vama, nemojte se izvinjavati, vaše da tražite, a naše gde god možemo da uradimo, a gde ne možemo, da se mi vama izvinimo. Znaš, osetili su ljudi, reću ti mile jednu stvar. Dođu nekada dobra vremena kada može da se gradi i radi. Ali onda ljudi su dovoljno pametni da osete da onda traže da uradi što je moguće više, znaš. Neće da ostave za neka vremena jer znaju da će morati dođi neko teže i lošije vreme. I onda guraju do maksimuma da se završi što je moguće više. I sve je razumljivo. Imali para. Sad bi vas lepo pitao dakle i dodata milijarda. Sjeću imao para. Para nema to se znači. Imao mi para, imao mi para, sad ću da vam objasnim. Pošto je, ako je pitanje ozbiljno, a siguran sam da nije zlonamerno jer dolazi od vas, imao mi para. Imao mi više para od te milijarde. Tim Ivica, ako nešto pogrešim, ispravi slobodno. Koji zna sve u državi, verovatno najbolje. Imam i mnogo više para nego što je ta milijarda. I to da je potrošim odmah. I nije nam problem čak ni javni dug prema bruto domaćem proizvodu, jer ćemo da imamo dobar rast. Mi ćemo imati 4%. Ove godine, sledeće godine 4,2, 3, 4,5. Dakle, nemamo problem sa tim. Imamo problem sa nečim drugim. A to je visina deficita. Mi ne smemo zbog sporazuma sa MMF-om da idemo preko 3%. I sad je tu i moja svađa. Želim da sačuvamo disciplinu, a ponekad se i svađam sa našim ljudima iz Ministarstva financija. I dobro je, suštinski sam na njihovoj strani, ali ponekad moram za 0,1 i 0,2% se borim. Ovih 250 miliona, da biste vi razumeli, je nama 0,3% deficit. 0,3% nam je deficit 250 miliona evra koji idu na godišnjem nivou za puteve. I mi sad moramo negde... Aj, prekoračit ćemo za 0,1%, što samo zbog ovih pravila MMF-a znači. Pa ćemo da vidimo kako ćemo to drugo. Dakle, mi danas imamo na računu i dalje preko 5 milijardi evra. Mi možemo sve te pare sada damo. Preko 5 milijardi evra. Nisam siguran da zemlje koje imaju 50 miliona stanovnika na svom računu imaju 5 milijardi evra. Mi imamo velike pare na računu. Nemamo problem sa tim. Ne moramo uopšte da izlazimo na tržište kapitala. Pošto sam video neka nagađanja. Ali je problem samo visine deficita. Mi sad hoćemo da dobijemo investicioni rejting po prvi put u istoriji Srbije pre kraja godine. I to od sve tri kuće, i od Fitcha, i od Standard & Poor-a, i od Moody's-a. Moody's je poslednji povećao ovaj pozitivni outlook sa izgledom za investicioni rejting. Dakle, sve tri kuće. Da bismo to uradili, moramo o tome da pazimo. Eto, to je suština. Para imamo više nego što nam je potrebno u ovom trenutku. Šta znači taj, recimo, investicioni rejting?
To bi značilo da smo na nivou zemalja Evropske unije za privlačenje investicija. Da smo izuzetno investiciono područje. To znači pozivnica za svakoga da slobodno investira u Srbiju. Nikada Srbija nije bila blizu investicionog rejtinga, sad je na samo korak. Evo, ovoliko smo od investicionog rejtinga za sve tri kuće. I to očekujemo da se u novembru izjasni. To je velika... Ja tu razumem ljudi iz Ministarstva financija. Ti, Mile, da vidiš ko zub da im vadiš svaki dinar. Bio ovaj momak, pošto Siniša nije bio tu, djecu u školu valjda vodio. Ovo je Stevanović, on je dobar dečko. To je samo što plakao nije na sastanku. Njegov posao da bude kirjanja, znaš. Njegov posao da bude kirjanja. Ali samo što zaplakao nije, znaš. Koji god put da kažemo, šta god da kažemo, ne mogu ljudi bez toga, moramo završimo. Samo što ne plače od muke. I to ti se Siniša. Idem i ja, Mile, idemo svi. Hvala vam ljudi na svemu. Jel ostajete na pitanjima? Na kojim pitanjima? Pitanja nismo hteli da ovdje sada vas uzmiramo. Sutra je veliki dan. Sutra mogu da vam najavim, evo sada, ako vas to interesuje. Mile, mi ćemo sutra u 3 sata. Nemojte me držati još za reč, jer još se razgovara samo. Između 1 i 3 počet će nam veliki razgovori ovde. I sa ljudima koji su protiv rudnika i sa svim ljudima koji su zaduženi za to, bit će teški, komplikovani razgovori, ali verujem da će doneti suštinski dijalog i da znamo šta je istina. A vidjet ćete i sami po tome ko se kako i koliko bore za Srbiju istinom, a ko kako na neke druge načine. Ali ono što je dobro, zbog čega sam zadovoljan, to je da stvari moraju da se rešavaju uvek razgovorom, ma kakvu god odluku da donosimo. I to je nešto što je izuzetno važno. Tako da sutra će biti veliki i važan dan. Ujutru idemo u Ljuboviju, pa ćemo posle da vidimo gde ćemo to tačno. Da li će Krupanj, Loznica, Ljubovija, ali ovde negde će da bude, pošto smo u Malom Zvorniku već bili. U nekom od ovih mesta. Presiče, možete još samo da me kažete šta ćete razgovarati i koje će biti glavne teme razgovora sa ambasadorom Kaščanjem? Pa sa ruskim ambasadorom imam bezbroj tema, dakle. Oni sad za mene spreme ovako fasciklu tema. 10, 15, 20 tema, onda mi tako prolazimo kroz teme i rešavamo stvari. Rusija je naš i prijatelj i partner i imamo veoma dobre odnose i nastavit ćemo da gradimo te dobre odnose. Mi se nalazimo na evropskom putu, ali da, to je naše opredeljenje. Jutro da gradimo dobre odnose sa Rusijom. Vezano za Putina i vaš je njet, što je Nova napisala, moram ponovo samo da kažem da nakon vašeg jasnog odgovora da niti ste odbili, niti ste prihvatili bilo šta, Nova je pustila jedan tekst u kome kaže Vučić je promenio ploču i pitaju se da li ste dobili možda neki poziv iz Moskve. Noća su mi, da vam kažem, noća su pola tri. Noća su pola tri, stigao mi je poziv, a ušao mi kroz prozor jedan koji mi stavio omču oko vrata, pa sam ja onda menjao. Aj, pažljivo poslušajte šta sam juče rekao, pa ćete vidjeti da sam vam isto potpuno rekao. Dakle, da, mi za te dane imamo zakazane veoma važne posete ovde u Beogradu. Zahvalio sam se na pozivu i rekao, vidjet ćemo tih dana zbog svega što se zbiva i ogromne gužve. Hoćemo li moći da pristupimo ili ne? Na pozivu sam zahvalan, izuzetno poštujem. Razumem značaj BRICS-a, kao što razumem značaj opredeljenja našeg da budemo na evropskom putu. I nastavit ću da se ponašam u skladu sa interesima Srbije. Ovo sam doživao kao još jednu smešnu stranu, pošto sam video da su komentarisali to kako je čudno da držim tiganj u levoj ruci, a palačinke pravim i okrećem desnom. Oni su, ti su ljudi načisto izludeli. Oni više ne znaju šta će sa mnom. Sve što su rekli promašili su, rekli su ne smem da odem u Brezjak, ne smijem da odem nigde gde će rudnik da bude. Onda odem, kaže, nosi tamo deci, ja umjesto palačinaka odnesem uštipke, kaže, što si odno uštipke, nisi palačinke, i tako dalje. Oni nemaju pojma ni gde je to. Oni pojma nemaju ni o čemu. Kažu, ne smijem da izađem u grad, ja izađem i na boks i na košarku. Biću popodne u gradu, biću večeras u gradu, dakle, kad završim sa arapskim ambasadorima večeru, onda ću da idem u grad i u kafić da povedem sve ljude, da vidite i vas ako hoćete da se pridružite. Da vidite u sred centra lepo, makar to bio i pleonazam, dakle, da lepo vide kako ću tamo da budem, pozivam i njih da dođu, mogu i sekirče da ponesu, nikakav problem nemam. Da popiju jedno lepo piće, da se dolade malo glavu i da počnu da razmišljaju tom glavom umjesto što gledaju gluposti. Hvala te. Živam. Hvala sve za ovo. Proći ja sad, Mila, ti isprati. Moramo i mi da kranu.